recite mi kakva je kod vas situacija ovdje u kući, jel imate vi nešto? Nekog li? Imate li vi vodu? Nemam gdje imam, još kad ju nemam. Kad je gore bazen, tu imam, kad ne, nemam sam imal ni letovca sačunje. Evo tkavo voda. Pini vodicu. Nemamo vode druge i idemo gore da vidimo gdje je voda. Gde je voda? To je jedino pitanje koje postavljaju meštani sela Modra Stena. Navikli smo, bar jednom godišnje po 3 mjeseca ne stane voda. I kad je ima, tad je lepo, a kad je nema, nema. Evo šefe, tamo je često što treba vodu da imamo. A kupamo se ovdje ispod. Ovo je 21. veka, ovo je 15. vek. I ja mislim da živimo ipak u 15. veku, a ne u 21. veku. Ako se u Beogradu ovako kupu, onda ćemo i mi ovdje na selo da se kupamo. Više od pola meseca njihove slavine su potpuno suve. Zato je ovo trenutno najprometniji drum u selu. Ima i uzvorice i blato i barice i sve. Težak je život bez vode i eto tako, šta da se kaže. I po 6 mjeseci nismo imali vode. Na kilometar i po od sela nalazi se izvor zahvaljujući kome uspevaju da prežive. Od 2 puta 3 da volim dnevno. Koliko ste vi sad natovarili? Pa ima 6 flaši, imam po 2 kila. 12 kila. Ja ne mogu više ni dovesti. Pijenje tuza, nor, i za upotrebu svu. Ovo je samo za pranje, kišnicu. Pa nema se šta više, ta devojčica nema. Mama se stani ide u okupani, nosi, vozi. Pa natovarim 10 do 15 balona, ovi od po pola litar, ovi od po 5 litra, ne od po pola, i onda ove flaše od 10-15 flaša ovih od litar i po i to sve donesem. I dok stignemo nas istrošilo i ponovo sve tako. A na pola puta do spasa nalazi se i uzrok problema. Ovo je crpna stanica koja vuče iz glavnog voda i gore šalje. Znači ona je problem ili? I ona problem, veliki. Motor su skinuli da može da snimimo unutra da vidite kako izgleda. A nego ukrali! Uđi, to ono je. Evo ovdje, tu, taj motor stoji. A ovo je pumpa. Koja kreće i gura vodu iz Srbije i gure u gore na brdo. Oni su pre godinu dana skinuli taj motor i odneli ga kao tamo negdje pokvar i će ga vrati odmah za nedelju dana. Prošlo je godinu i više. 2 godine. Ma skoro 2 godine ne vraćamo motorovstvo. I voda uopšte u bazen ide. Ne može imaš vodu kad ne ide voda u bazen. Sve je puca, sve je bitno i puca. I pucu pričali tu sve. Ja kad sam zvao direktora, on kaže, šta plaćam direktore? Kaže, rekao je vodu ili vazduh? On kaže, sredit ćemo to je. Jer po mojem više plaćam vazduh nego vodu. Ono vazduh non stop pije, mašinu uzmeš da ključ. Voda ne služi, to će propasti sve živo. I ja sam išao u komunalca, kaže dolazimo popravljamo. I tako je izašao. Jednu nedelju, drugu nedelju ja sam batalio više, nisam išao u komunalca. A u javnom komunalnom preduzeću Komunalac Babušnica nisu želeli pred kamere. Međutim, nezvanično saznajemo da će problem biti rešen već ove nedelje. Uzrok problema, pucanje cevovoda. Znači da su bile te azbestne cevi? A, da se da. One su i danas su Za kanalizaciju cevi? Kad staviš kada šrapiš slavinu. Čašu mjesta da staviš čašu u čašu i čira iz ruke. U Beograd menju te azbestne cevi. U kanalizaciju. Oni ne može da pijemo, mi može da pijemo po selu.
Vode ne manjka generalno, znači. Ne. Voda ima. veliki Ima. izvor. Za Niš voda da ide. Da ide za Niš. Niš. Oni su Za otišli Babušnicu za isto Niš, voda. a jedan deo za Babušnicu. nas ostavili, brate, ima voda, nego samo treba Za voda, se na provede Babušnicu kako ide za Niš. treba. Dakle, vode u okolnim bazenima praktično ima u izobilju, samo ona ne može da dođe do meštana Modre Stene, ali i nekih drugih sela, kako nam je rečeno. Zato je ovaj izvor njihova svakodnevica. Vučina glava se ovo mesto zove, a izvor zovemo Kotljak. Verovatno po ovoj kotlini. Tako ga zovemo. Možda sam dojem da sad odmorim, seo sam da popijem malo vode, pa će idem kući ponovno noći. Ali valja ta voda? Pa odlično. A boja je nešto je... Pa ima malo, ali dobro je. Sad mi bolju nema. Ne znam koliko je ispravna ova voda kad je juče dete imalo stomačni problem povraćanje i nije bilo dobro, već je muka. Ali pijemo, eto, šta će. Nije ispitana voda. Ne, nije ispitana voda. Pitana voda, nije. Ali to godinama se ta voda pije i tako da... Znači koliko vi dnevno provedete ovdje vremena, recimo? Pa provedem sat vreme dok natočim sve. Za te 3 ture. Sat i po, tako. Da. I sad ovo na kolice i nazad. Da. Na kolici. Kakva god bila, ova voda je spas za meštane. Doduše, u selu je puno onih koji su nepokretni i ne mogu do izvora, pa zbog nedostatka vode sa česme zavisi od svojih komšija. Ja joj nosim vodu, pošto smo komšije, ja sam joj bivša snajka, ali greota čovjek u vodicu da ne odneseš i je to tako. Uvek joj ja nosim, evo sad će da idem sad. Babo! Otvori! Ajde polak, ćuti. Ajde idu iz televiziju, vodim da te snimaju. Da te snimaju iz televiziju. Nosim ti vodu, a voda nema nigde. Dobar dan. A to je bivša. Dobar dan. Dva bivša se krva. Ne možete sami gore na izvor. Ne možemo. Od ovdje ne krećem u krevet, nikako. I šta biste da vam ne donose vodu, kako biste se snašli? Či umre bez vode i gotovo, ono šta ću? Šta ću drugo? A umreće, nažalost, i stoka, ukoliko se stanje uskoro ne popravi. Čuvam 4 krave i to koristim za vodu, za piće, pošto nema voda iz ljubera što dolazi. Prokopam ovdje šarac i od puda kad kiša pada, ulazi u ovaj vir i onda odatle ide pri krave. I onda uzem mleko. Hoćemo zdravu hranu, zdravo mleko, a loša ishrana. Upravo su deca razlog što su nas pozvali u pomoć. Mijenjanom ne možemo baš dobro da se okupamo, treba da nosimo vodu. Ono najbolje vreme koje treba da provedem sa decom, da im se posvetim, da im spremim nešto bolje, neki slatkiš, neko testo. Ja moram da provedem vreme dok perem suđe, znači dok donesem prvo onu vodu, pa onda dok ovo ovako perem i tako prođe vreme. Dnevno sigurno donesemo oko 300 litra. A živimo. Pa se zamoljavamo ako može, kao što svud redom ide taj Aleksandar Vučić, da obiđe i naš kraj da vidimo šta se dešava, da može neko da preduzme mere ili ovi ništa ne preduzimo mere. Komunalac Babušnica je 0. Zbog svega, u Modroj Steni je lako zaboraviti da je godina 2018. Zato se nadamo da će naš sljedeći dolazak ovdje biti povratak u budućnost.